Naš najveći neprijatelj je polupismenost, rekli ste pre nekog vremena. Šta polupismenost tačno znači i kako smo dospeli u stanje gde su znanje i obrazovanje na začelju liste pretpostavki za uspeh u našoj društvenoj zajednici? Počeli ste sa oštrim pitanjem. Zato što u ovoj atmosferi ulici koja me podseća na mladost i Rankijeve ulicu u kojoj smo igrali fudbal i s vremena na vreme na 10 minuta bi prošao po neki automobil, ja bih volio da pričamo o lepim stvarima. Međutim, kad ste to pomenuli, rekao bih da je pretpostavka uništavanja jednog socijuma nekompetentnost. Ako uništite kompetentnost, majstorstvo, zanat, onda praktično možete da s tim socijumom radite šta god hoćete. Bilo da to želite da radite iznutra, i da to želite raditi s polja. U tom kontekstu, ja sam jednom rekao da nama možda najveći problem nije nepismenost. Protiv nepismenosti ćemo se boriti. Naš problem je polupismenost. Polupismenost umišljenih koji jednostavno ne mogu da sebe izgrade onu vrstu vrednostnog sistema na koji ćemo mi graditi posle nekakav ozbiljan napredak. Polupismenost je, nažalost, posljedica jedne višegodišnje, rekao bih, negativne selekcije po ključnim institucijama. U tom smislu, verovatno da je i sirotinja, i besparica, i nekakva dosta pežurativna vrsta odnosa prema obrazovanju, koja pretpostavljam će se ispravljati, jer drugačije ne može, dovela do izvesnih negativnih selekcija koje su morali da imaju svoje reperkusije. Te reperkusije, nažalost, se odigravaju nekim stvarima koje ja ne mogu da razumem. Mi smo kao generacije morali da čitamo kompletne Karamazove. Čitali smo celokupni Rat i mir, a ne recimo 20 stranica Rata i 20 stranica Mira da bi osetili ukus. Ta vrsta digestiranosti je zapravo u osnovi, rekao bih, polupismenosti koja nas vodi u pravcu nečega što bih nazvao nekompetentnost, a nekompetentnost vodi do entropije društva. Možda je ovo što ja govorim sada preterano, ali konačno starac ima pravo i na depresivno doživljavanje sadašnjosti. E sad, u tom sledu takođe i sami ističete da su razodevene pevačice i stetovirani momci poznati od zaslužnih građana i naučnika ove zemlje. Kakve su dugoročne i stvarne posledice te tabloidne kulture, estradizacije u jednom anomičnom društvu kako je u dobroj meri naše društvo? Ja mislim da to nije problem samo našeg društva. Mi zapravo sa praktično, možda čak i krajem negde Prvog svetskog rata, dolazimo u situaciju da ono što smo smatrali građanskom kulturom, kao etabliranom kulturom nekakve privilegovane manjine, sa možda Dadom, ne znam, Dišenovim klozetom, sa kvadratom Maljevića polako nestaje. To što kaže u ovoj knjizi, u svojim stihovima Thomas Eliot, dame po sobi tamo amo hode, o Michelangelo one zbore i tako dalje, ta kultura zapravo polako biva, rekao bih, dekonstruisana. Ali to ne znači da danas ne postoji kultura. Samo je pitanje šta je danas kultura i šta je danas umetnost. Na te odgovore teško možemo da damo odgovor. Znate, u osnovi svake kulture ja verujem da je imaginacija. Imaginacija sama po sebi sledi, jer ne može drugačije, gotovo po geštaltu izvesne arhetipove, antičke, civilizacijske, kako god hoćete. I to je zapravo bila osnova na kojoj smo mi svi vaspitavani. Sada, u doba ovih masovnih komunikacija, arhetipovi se pretvaraju u stereotipije, postoje jeftine, gube svoju ubojitost, pa čak ako hoćete i subverzivnost. U tom smislu, mi moramo ponovo da redefinišemo neki prostor u prostom susretu sa potpuno novim medijima.
Kad se vratimo više opet u naše okvire i ove prostore, i ako se vratimo i na ono što je dovelo i što će dalje uslediti usled polupismenosti, govorili ste i spomenuli ste i globalnu filozofiju mrzovolje. Možda ne globalna, ali evo opet u ovim prostorima. Da li je to taj neki preovlađujući model ponašanja i odnosa prema stvarnosti? Kada se mi pozicioniramo u cijeloj toj stvari, ja volim da kažem da mi stalno moramo da imamo svest o svojim tragičnim zakašnjenjima. Mi smo čitave cikluse na kojima Evropa gradila svoj, ako hoćete, brend. Bili smo ili zaobiđeni ili smo preskočili. Da ne govorimo o renesansi, o urbanoj kulturi. Znate, u jednoj knjizi našeg istoričara se pominje fantastičan detalj da je 1800, recimo, da li 48 ili 78, ne držite me za reč, Srbija je imala, a sasvim svejedno, samo pet mesta koji su bili veći od 5000 stanovnika. Dakle, naša urbana kultura na kojoj se zasniva doživlje i demokratije, i ako hoćete određenih procesa umetnosti, kulture, nauke, univerziteta i tako dalje, su nas zaobišli. Vi ste pomenuli akademiju, ja bih hteo u tom kontekstu nešto da kažem, da sam imao prilike da se susretnem sa, recimo, jednim Jovanom Cvijićem, Stojanom Novakovićem u proslavama njihovih. Ono što je mene fasciniralo, i ponavljam, to je jako značajno. Gde su mi izgubili tu vrstu elite? Nije koliko su mi kasnili, koliko su naša kašnja tragična, nego sa kojom brzinom su ih oni smanjivali, sa kojom brzinom su oni u Srbiju dovodili modernost. U korak sa svetom. Apsolutno. Nisu oni možda bili najbolji slikari u tom trenutku. Nisu možda bili najbolji naučnici, ali su nas približavali. I onda se postavlja elementarno pitanje gde se ta elita iskvarila, zašto nema više tog pregnuća. Jer pazite, nisu oni ni tada bili slavljeni za ono što su radili, ali su radili sa takvom jobovskom upornošću da im je Srbija u znak zahvalnosti ponudila jedan ozbiljan zaborav. To pokušavamo da ispravimo. Ozbiljni delovi naše istorije ili naše savremenosti su ugroženi, devastirani, urušavani dugi niz godina. Odakle bi na koji način trebalo da krene neko celishodno, hajde da kažem, lečenje ili podizanje ovog naroda ukoliko imamo u vidu upravo to kulturno, mentalno i svako drugo urušavanje? Odakle početi? Pa mora se praviti sistem institucija, univerzitet, sistemi muzeja, način obrazovanja u osnovnoj školi. Znate, vi odete u inostranstvo i vidite po muzejima decu koji sede, recimo, i crtaju po muzejima. Dokle god to ne vidimo u Beogradu, ta deca neće moći da znaju da i ovde postoje jedna vrlo pristojna moderna koja tek sada potvara svoje vrata, da je postojala isto, naravno, to je malo liciderska priča sa našom romantičnim slikarstvom, romantičnom književnošću i tako da. Možda to nisu vrhovi evropske romantike, ali su pristojni, nisu slabiji od... Rekli su mi da sam besmisleno lokal patriota, ja sam obišao u Barceloni, njihov muzej moderne umetnosti, pa nismo mi inferiorni u mnogo čemu, sem onih najvećih imena koji su obeležavali svetsku likovnu umetnost. Tako da, sa upoznavanjem sobstvenih kontinuiteta ne bi smeli zapravo da se zadržamo samo na prošlosti, naravno, moramo istaći naše vertikale, ali na tom polu, između onih koji su za konzervativno ostajanje starim vrednostima ili vertikalama koje su nove, ja bih rekao, ni jedno ni drugo ne može da opstoji ako između njih ne postoji linija kontinuiteta. Tu i akademija pokušava da da neki doprinos, da se shvati da taj kontinuitet ovde, u ovoj zemlji, na ovom prostoru, postoji. Čak i kad se jako istanji, i dalje postoji. Ali mi smo majstori da idemo iz tih nekakvih sinusoida, da smo najveći, najlepši, jedini pametni, jedini duhoviti, da su naše žene najlepše i tako dalje, do potpunog potiranja da smo niko i ništa, da smo narod koji ne vrede i tako dalje. Ponavljam, kao što sam 100 puta rekao, ni bolji, ali ni gori od drugih. Jednostavno, bez zazora, bez kompleksa, mi se moramo otvoriti i prema sebi samima i prema svetu. Zatvorimo se i zatvorili nas, bojim se da nemamo velike šanse. I samo da se vratimo još na mlade, spomenuli ste naravno univerzitet i obrazovanje kao jednu od ključnih stavki da bi se krenulo dalje i napred. Neretko ste u prilici da mladima poručite kako mesta za njihove diplome i obrazovanje ima i ovde, a ne samo u svetu. Stvarnost vas uporno demantuje, ali vi očigledno prepoznajete sitne naznake nekog mogućeg preokreta u ovoj sredini. Ne demantuje me. Ja hoću da vam kažem nekoliko stvari. Ja sam
i kad sam optimista i kad sam pesimista, informisani optimista i pesimista. Bio sam na različitim univerzitetima, radio u Londonu, radio u Njujorku. Ja moram kažem, recimo, eto ta moja škola, medicinska škola, pa ona nije idealna, ali je dobra. Taj Beogradski univerzitet ima strašno puno mana, ali je dobar. I nemojte da se zavaramo kada šaljemo decu u treći razredne univerzitete po svetu, ne svi, neki odlazi na vrhunske. On je škola u inostranstvu, ali nije škola na 300. univerzitetu, što je negde, ne znam, jedan ili čak i manje od toga posto univerziteta po svetu. Dakle, mi smo, kažem ponovo, nekako umetnici u samom potiranju. Vidite ovu školu primenjenih umetnosti. Ja sam u nekoliko navrata imao kontakt sa njima. U svoje vreme sam bio dekan medicinskog fakulteta 2 godine i pošto smo želi da menjamo grafički izgled, grafički, da tako kažem, identitet škole, napravili smo konkurs sa studentima, napravili posle toga izložbu. Jedno od tih rešenja je zapravo današnji zvanični grb našeg fakulteta. Nezamislivo talentovano, ne bi se postidio ni jedan, recimo, skandinavski dizajner tog diskretnog, ubedljivog znaka. Znači, ta deca su talentovana. Ali važnije pitanje je kako da ostanu. Ja sam to rekao jedno, i sad ću ponoviti, pljuvaće me sve moje kolege, da je mene prilikom izrade ovog zakona o visokom školstvu više uvredilo to što se diskusije vodile koliko da se produži broj mandata dekanima ili produži zapravo mogućnost rada redovnim profesorima, čeka to i mene, za godinu, dve. Nego što smo gledali koje su to pozitivne diskriminacijone mere da zadržimo mlade. I ja smatram da smo tu takođe propustili jednu šansu, ali ništa nije kasno. Ajde da probamo da radimo na tome. Za 177 godina, koliko Srpska akademija nauka i umetnosti postoji, menjale su se društvene, menjale su se civilizacijske okolnosti. Šta su najvažniji zadaci Srpske akademije danas? Dobro ste rekli, 177 godina. Za tih 177 godina praktično 1400 osoba je imalo titulu akademika. I ja imam običaj da ovim ljudima koji budu izabrani u akademiju, po prvi put kažem, ništa se od vas ne traži, samo pročitajte 1400 imena da biste shvatili obaveze koje vas čekaju. Zapravo je, ja zaista to verujem, izbor u akademiji neka vrsta kredita koju uzimate i koju morate da vraćate i u ovom društvu i u ovoj sredini koja vas je iznedrila, jer akademija daje izvesnu prepoznatljivost. Naravno, govorili smo i o toj mrzovolji. Vi po društvenim mrežama imate ljudi koji ne znaju ništa o akademiji, koji ne bi znali ni da pokažu prstom da se akademija nalazi. Koji govore, ne treba nam, dajte da raspustimo. Pa raspustite, Srbiji nije trebalo ni Narodni muzej, možda mu ne treba ni Narodno pozorište, možda mu ne treba ni Narodna biblioteka, šta će mi akademija? Ta vrsta rezonovanja je strašna, ona je pogubna. U svakom slučaju, zašto akademija? Zato što je ona od samog početka uzela na sebe da brine o izvesnim identitetskim aspektima koje ja nikad nisam preuveličavao, ali koje svako nosi u svom zavežljaju s kojim će proći kroz globalizaciju. Jezik, istorija, kulturne prilike, kulturni razvoj, te tačke na kojima se zapravo naš itinerar kulturnog razvitka na neki način odvajaju u visinu, to su stvari koje akademija brižljivo radi. Pritom sam ja duboko ubeđen, bez obzira da li ih vi prepoznate ili ne, malo pre ste rekli, recimo sa Simovićem imali skoro razgovor, da ovde i sada postoje takve vertikale, samo je pitanje koliko mi u ovom našem razbarušenom, rekao bih, populističkom i antiintelektualnom civilizacijskom okruženju, nije to samo naš problem, ponavljam, mislim da ga je u jednom izvanrednom eseju u politici, kulturnom dodatku, neko nazvao za naše prilike džiberizmom. Koliko god to zvučilo sada malo pežurativno, bojim se da je to tačno. A sa druge strane, znači, ta vrsta identitetskog istrajavanja u akademiji postoji vrlo jasno, a sa druge strane, jedna vrsta aktivnog, naučnog i umetničkog delovanja.
A kakav je stvarni uticaj Srpske akademije nauka i umetnosti, ukoliko se prisetimo marginalizovanja Više simboličan nego realan. Ja ne bih ni volio da on bude pretrano realan, jer bi nas onda uvukao u nešto što bih nazvao strukture vlasti i moći, a čovjek se na njih jako lako navikne. Mislim da je bolje postoji izvesna distanca između nas i vlasti, ali da i oni i mi poštujemo ono što radi druga strana, s tim što naše zamerke, predlozi, konstatacije nisu zlonamerne. One su zasnovane na našim ubeđenjima i na nekakvoj potrebi da, podjednako kao što to treba da čini izvršna vlast, i mi želimo dobrobit ove sredine. Prema tome, neka postoji izvesna distanca, neka postoji ozbiljna razlika u diskursu promišljenja stvari, ali kad se sve sabere za zajednički pravac poboljšanja ove sredine, uzdizanja ove sredine, ili kako je to u jednom od dokumenata Društva srpske slovesnosti 1848. pisalo, uspravljanju ove sredine. Ja ne mislim da ona ni sagnuta, ni na kolenima, zaista ne mislim, ali može da stoji još uspravnije i na tome ćemo raditi. U vezi sa tradicijom, ali i sa našom anticipacijom za dalje, za korak u budućnost, jeste i taj jedan problem sa elitizmom koji je gotovo uvek postojao na ovim prostorima, sa kojim i sami na neki način nemate problem, ali imate izvesno odbojan stav. Nismo li u ovoj agresivnoj popularizaciji i estradizaciji kulture ponovo u poziciji da nam očajno nedostaje zapravo elita koja bi uspostavljala neke realne vrednostne korektive? Nisam siguran da je više uopšte moguć taj koncept elite koji je postojao u prošlosti. Iz prostog razloga što vi danas imate jednu pseudodemokratiju elektronskih mreža u kome gomila ljudi koji po svemu zna polovično ili ne zna gotovo ništa se izražava sa užasnom spremnošću, pa i gotovo militantnošću. Zato sam rekao da je to jedna vrsta elektronskog populizma koji na neki način onemogućava tu vrstu elitizma koju vi govorite, koja je bila zasnovana na recimo srednjevekovnom konceptu gde je 200 ljudi međusobnom prepiskom određivalo zapravo kulturne tokove. Vi danas recimo samo u jednom Njujorku imate fluktuaciju između 40 do 60 hiljada umetnika koji se bave, likovnih umetnika, i na moje pitanje ko je najbolji oni se ili ko su ti koji vode, oni te gledaju sa zaprepašćenjem. Tržište, ta vrsta brutalnog konzumerizma kojem pripadam ja. I ja sam neko ko je konzument kulture, ne stvaralac kulture. Zapravo je u velikoj meri uništilo te mogućnosti prosuđivanja. Šum, gomila slika koje se pred nama pojavljuju, gomila zvukova, jednostavno vrlo teško omogućava da se prave bilo kakve hijerarhije. Prema tome, elite o kojima vi govorite moraju biti zamenjene, čini mi se, komunikacijom između različitih hubova u jednoj mreži koje društvo mora da izgradi. Univerziteta, neka tu nađe mesto i akademije, naravno, kulturnih ustanova, nevladenih ustanova, ustanova izvršne vlasti. Ako hoćete viđenijih pojedinaca, da bi se razigrala ta vrsta priče koja će definisati budućnost. I najzad, zašto se tendenciozno ili ne, ali svakako previđa činjenica da je zbog svega o čemu smo govorili, o čemu govorimo, kulturni identitet ovog naroda postao jedan vrlo rastegljiv i nejasan pojam, čime zapravo gubimo mogućnosti za razvoj i za budućnost. Mi sad zadiremo nešto što je uvedeno i sa, ako hoćete, tim novim elementima ekonomskih mera. Govoriti o identitetu u zemlji u kojoj, ne samo zemlji, nego u jednoj civilizaciji, stranih investicija, govoriti o kulturi onih koji, recimo, na koje se izdiru, recimo, predradnici nekakvih megakompanija ili kojim, ja hoću da verujem da to nije istina, mora da nosi pelene da bi radila i tako dalje, vi treba da je ubeđujete u kulturne domete sredine iz koje je potekla, postaje jedan čorav posao koji mora da uzme obzir zapravo i to političko i ekonomsko koncipiranje jednog društva koje se, bojim se, još uvijek grčevito traži. I u tom nekom smislu, eto, mi pokušamo da u akademiji, naravno skromno i sa onim dometom koji imamo, artikulišemo da je neka vrsta postignuća, stvaralaštva ovde i sada, ovde i nekad, bila moguća.
Šta ko od toga ponese, to je druga priča. Bojim se da, ukoliko bi to preostalo na nama, je izgubljena bitka. Mi nemamo nikakvu veliku, zapravo veliki domet naše stanice, ako mogu tako da kažem. Ima mnogo drugih koji to treba da rade, ali bez tog zajedničkog napora u sučeljavanju sa sve plodovima ovog liberalnog kapitalizma koji polako glođe i ono malo preostalo sirotinje Srbije, što je neumitno. Pitanje kulture je obsolentno, jer svaka autentična, identitetska kultura, bojim se da je ozbiljan neprijatelj upravo tog liberalnog poimanja i ekonomije, i života, i sveta. A sa druge strane, ako izbegnemo te vrste komunikacija, čeka nas ekonomska pauperizacija. Naći balans između toga biće umetnost generacija koju srećom ja neću pripadati. Knjiga, između ostalog i lekovita, najbolje pokazuje program književna klinika koji je nizom književnih događaja bio realizovan na klinici za neurologiju. Kakva su očekivanja bila i šta se od toga u stvari pokazalo kao pozitivno, dobro sa rezultatima uvođenjem ovakvih praksi u okvire klinike? Pa, znate kako, kada neko pogleda kliniku, ona je u stvari strašno restriktivna institucija. I ako je bilo šta nalik bolnici, to je zatvor. Znači, bolesnici koji leže po sobama, sa jednom strukturom i hijerarhijom koja mora da se poštuje, sa dnevnim redom i tako dalje, i tako dalje. I onda shvatite da je to beznadežno dosadno i beznadežno ponižavajuće za te ljude. To sam primetio kod bolesnika koji kada izađu iz bolnice, iako su u toku same hospitalizacije bili jako ljubazni, bog zna kako, pamtići do kraja života, gotovo galopirajući se trude da zaborave to, jer je ponižavajući. I onda smo mi došli na ideju na neurološkoj klinici da napravimo neke manifestacije koje bi malo razbile tu vrstu monotonije. Jedna od tih ideja je bila književna klinika. I ne slučajno književna, mogla je biti neka druga. I mi smo zvali zapravo ljudi koji su bili i nama bliski, koji su renomirane književnici i tako dalje. Poslednji je bio, koliko se sećam, gospodin Pantić, koji je govorio o svojoj zbirci pripovedaka sa Novog Beograda. U svakom slučaju, ono što je nas iznenadilo, to je odaziv bolesnika, koji su odjedan put shvatili da su oni takođe i nekakvi subjekti u toj klinici, ne objekti kojima se daju injekcije ili se eventualno guraju kateteri. I to su ti bili retki trenuci nekakvog jedinstva klinike. Pokušali smo i sa nekim mini izložbama i tako dalje. Za sada je to opet malo zamrlo, ali se ja nadam da će novi direktor klinike imati snage da to ponovo uspostavi, toliko pre što je čovjek knjige. Kad ste se našli pred izborom koji fakultet upisati, između njih nekoliko, našla se i književnost. Šta je to što knjiga po sebi nosi, šta je to što ona daje kao provokativno ili privlačno, da ste zamalo, što vas je zapravo zamalo odvelo na filološki fakultet? To je malo redukovano. Pošteno ga reći, ja sam generacija koja je bila omnipotentna. Mi smo bili ubeđeni da možemo sve. Pa je dilema bila između medicine, elektrotehnike, književnosti i tako dalje, i tako dalje. Tako da, tu svoju neku omnipotentnost shvatam srećom svoje generacije. Ponekad mi je žao ove dece koji u šestom razredu osnovne škole znaju da će studirati mašinstvo ili medicinu. To je jedna, rekao bih, forma redukcije koja nije naročito srećna. Sa druge strane, kad pominjate, znate, kad sam završio prvi razred, meni je otac kupio knjigu. Pamtim to doživlje i Pere Kvržice, u kojoj je pisao Rado i stvaralaštvo leži smisla života. Danas potpuno opšta rečenica koji neko može da se smeje, ali meni to nekakav geštalt koji je ostao. Drugi put po završetku osmog razreda, još uvijek nije bila štampana, on mi je našao i poklonio knjigu Seoba. Danas kada to pričam ljudima iz književnosti, oni kažu to nije moguće. Ja sam je pročitao za noć i imao sam temperaturu. Tu vrstu doživljaja, sada da ne ulazimo gde sam sve još imao tu vrstu
što kaže, ekstatičnosti, ali definitivno jedino knjiga mogla da proizvede. I kad se sve sabere, i dan danas zapravo ja svoje slobodno vreme provodim u potrazi za knjigama. Kako ih biram, nema pravila. To se sećam filma Lelouša, Srećna nova, Bonani, kada na pitanje kako bira žene, kako bira filmove, jednom pseudo-intelektualnom društvu, on koji je gangster, odgovara, pa kao žena, intuitivno. Pošteno govoreći, tako biram i knjige. Po težini, po obliku, ne pročitavši možda ni jednu jedinu rečenicu. Nešto, svaka knjiga ima neku svoju harizmu. Kad je uzim u ruku, ta harizma me ili prevari, ili me uveri da sam zaista napravio dobar izbor. U poslednjih 10 godina najčešće sam prevaran. Pored Pere Kvržice, pored Seoba, koji su autori naslovi usledili u značajnijoj nekoj meri da menjaju vašu spoznaju o svetu i o sebi samom? Pokušao sam da čitam što je moguće više. Sada ako bih rekao da nešto mogu da izvučem, bio bi nekorektan. Zašto? Zato imate kod Crnjanskog, kada ga pitaju šta čita, on kaže kad nemam ja potrebu da čitam ništa novo, kad hoću da čitam, ja čitam Michelangelove sonete. Pošto su svi bili fascinirani Crnjanskim, ja sam pročitao Michelangelove sonete i nikad nisam shvatio zašto ih je on iznova čitao. Da budem sasvim iskren. Ali sam u tom smislu izgradio jednu strategiju, razočaran tom njegovom zapravo lažnim uvodom u Michelangelove sonete. Ako ima vremena za čitanje, a pokušam da ih imam svakodnevno, onda čitam uvijek nove knjige. Stare pokušam da ostavim iza sebe. U potrazi za nekom praknjigom koja će doneti ove sve poruke o kojima vi govorite. Ako bih sada počeo da nabrajam sve knjige koje su me fascinirale, domaće ili strane, to bi trajalo do... I šta biste rekli u prilog naslovu ove emisije? Ostavi sve i čitaj zato što... Ako je moguće za... A sad počinjem kao svaki starac da dajem poruke mladima. Čitajte klasike. There are several exits on this aircraft in the event of an emergency. At this time, please fasten your seatbelts as we are preparing for takeoff. And welcome aboard, Flight 22.